Hvala Bogu. Kako ti meni, tako ja tebi. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Bolesni monstrum. Šta te boli ono, da li imam seksa neka? Važno je da ga ti imaš. Da tebe se saznalo. Da si imala s Urošem, da si imala sa mnom, da si imala sa Munjom i da ćeš tek imati ovdje. Sad ćeš da vidiš, monstrum. Sad ću da vidim. Sad ćeš. Sad ću da vidim. Zamišljam me. Sad ti misliš da si ti svetica? Da. A? Stvarno? Za tebe. Ti stvarno mi... Ne, ja sam te pravio sveticom 5 godina. Ti si ja monstrum. Sam te pravio damom i napravio te Beograđankom, a na mojoj adresi ćeš da ostaneš, a na mojoj adresi nisam te odjavio sa adrese da bi moglo da ti stigne pisamce u sanduče za suđenja. To da znaš, pa će ta pisamca, pošto nisi na ovoj adresi, nego stizaće na dramatiskoj... Stizaće mi na novu adresu neće, kada izađe. Nemaš no, ali za ovih... Ključ u bravu. Ključ u bravu, ali dok si ovdje stižu na dalmatinsku... To je muka najveća. Sam da Jelena, izlazi. Da ne budeš lutalica po Beogradu, ključ u bravu. Da nemaš adresu. To je muka i bjeda. Adresu, mnoge. Centar grada dalmatinska. Razvališe vilice, u ali muka. Na kojem piše Marinković Ilić. Tu stiže lepo... Ključ u bravu. Ključu, muka bravo. Vam je, znam, nije vam dobro. Jedete se, ključu, izjedate bravo, se. Kopašnicu. Muka vam je što neko kupuje stan, što neko zarađuje. Od čega, ali pre toga ćeš da odgovaraš. Ključu, bravo. A pre ali, toga moja sestra vadi pisamca i sandučeta, kad goca skine hipoteku, ovde. Stan od mame i tate od leprša koji kad sve pare. Kad tata dobije otpremninu, ako još nije dobio, dobijaš 25.000 evra. Ma to me ne zanima, ključ u bravu je već završen. Da, da, kako da ne, znamo, znamo, a nemaš 200 evra u džepu. Ovo dvoje im izmakao kontroli. Eto, ponovo sam te sve ključ u bravu. Ponovo sve na moje strašnje. Buđavi, ključ u bravu. Koji? Šta se dogovara, onaj najstrašniji? Buđavi. Ono što smo vrata nova kupili gde piše Marinković Ilić. Kupio ti kum vrata. Jeli, kum mi kupio. Ali ja sam tebi kupio haljinu. Nisi imao ni za vrata. Umirili ova dva kretena, razumeš? Marinković Ilić i dalje stoji na sandu. Ti si raspad, smrdljivi. Tu stoje. Možeš da maštaš samo da sam Marinković. Da sanjaš i dalje. Zvanično jesi još do 20. Kao što nisam više. Na slađin rođendan se razvodim. Kao što sanjaš i dalje da sam ja Marinković. Da ne boli uvijek. U tvojim snovima mučenik. I da nisi. Mašta. I da nisi. Bila si. Bila si. To ti je bila najveća želja u životu. Prošle godine u ovo vreme. Savršenstvo. Ti si se setio juče, zato si plakao i išao po dvorištu. I kukao ga. Ovo umišlja da ja plačem. I pravio tortu za psa, a ćerki misli čestito rođendan prošle sezone, pa se oglasila na polju. I? Naravno. A mama joj napravila... A tebe sestra ne želi da vidi u Americi zato što ne si krenično gori. Hoću da ti spominem sestru. Da, by the way, pretila mi je da ću da nestanem sa lica zemlje i to će da ide u krivičnu prijavu. Da ću nestati sa lica zemlje i da će me ubiti tim rečima zato što sam rekao, pomenuo njenu sestru u nikakvom lošem kontekstu. To ti sve ide u krivičnu prijavu. Ja vrlo dobro vodim računa šta sam izgovorio. Toga imao se, znam ti samo to prijavu. Maštao je o tome, ali za malo. Onda si ti najveći lažan. Isto, isto, ona posle svega toga, kad me tukla, želela da se udomi u centru grada. A ti si je primio, čovjek. A ne, ne mogu s tobom. A šta ne veš? Monstrume. Džaba seš, decu, monstrume. Nijedno te ne voli. Džaba ti pokušavaš. Nijedno te ne poznaje. Ne pokušavam. Ne, to ne zanima. Pokušao, aha, znam, što si spavala sa mnom i što nismo pazili. Ja ću samoj sebi da rodim dete. A što nismo pazili? Evo sam ti rekao. Muškarac mi ne treba za to. Zamislili smo dobili dete. Hvala Bogu, medicina napredovala. Bolje nego sa šljamovima koji 5 godina neće da ga vide. Sa tim šljamom si u petak spavala i nisi pazila. Lagano, 5 godina te dete te nije prepoznalo. A Leni da ne pominjem, 8 godina. Jelena, ne zaboravi. Ne zaboravi da je izlazilo na svim portalima da si sa tim opštinarom abortirala, a ne samo sa njim, nego sa još... Šta, tužba, šta? Pa čekam, ajde. Završi, završi. Pa da si više... Sale, srebeležite. To pričaš već 3 mjeseca, druže. Ovo je dogovoreno već za tužbu. Samo što je kukao da ga ne tužim za ovo. Pa i to dokaži, ja ću i to da dokažem da si ti sama rekla da nećeš da me tužiš. Ide tužba. Ja ti rekao, nemoj ni da pokušavaš. Žao mi je iko, bit će mnogo suđenja. Ali ja jedva čekam. Ali ja jedva čekam. Onda to je ženio pa s toga. Tako je. Znao za opštenari o ženio te. Sve, sve je znao. I stani bomine. Sve iz moje prošlosti. Sve je to istina. Sve sam znao, sve sam znao. Ona znala, ovo što priča o Miljani Kulić, sve znala. A da li istina? Za Gocu Tržan dala. Okej, istina, istina, istina. Pa onda šta? Šta misli sa to potvrđuješ? Da li istina da si danas rekao da to ne nedostaje? Ne.
Molim, stani. Ne igri se. Alo. Foliranti i kasanti. Stani polako. Čala mala. Šugo je. Ne, ne, ne se kira. Nećo. Obećala sam divnim ljudima da neću da se makljam. Jer kupujem stan. Ti si neko dana da ti fali ona. Koga boli kurac za to? Pa ti. Ma evo, fali mi. Šta sam hoće? Bolesta se kaže. Milanče. Milanče, da ti kažem nešto. Obećala sam jednim divnim ljudima da neću više da se makljam. Jer šta? Ključ u bravu. Noj, Ivanu ona fali, kralj. Ovakak god, kurva, ona sve najgore na svijetu, ona mu fali. I ja njoj fali. A neki će opet izaći sa krompirom, jebači, ali za malo. A ne menja stvar. To kažeš ti. Ne menja stvar. To kažeš ti. Ne menja stvar. Kupit će možda jedne patike. Dobro, mi će oči malo na njegu. Oboje, oboje, oboje. A ne spominješ njega, Milana. Ko kaže da ja, što da ga pominjem, ja pričam o trenutnoj situaciji. Ja ga ne branim. Ne branim, ne branim. Oni su za mene isti. Ja ga ne branim. Isti se. Argumenti su na stolu. Zato što si me oteo. A Ivan Marinković jebe jednu gospođu, onda njenu dobrotu sve sa njim koristi da bi stavio one stene. Pravi dete za 15 dana mu vendom. Šta se viga, bre? Pa hoću decu kad mogu, hoću. Pa kad hoću, hoću decu. A ti si monstrum bolesni. Ti nećeš. Ti ih odbacuješ, monstrume. Ti si ih ubila troje. Kako se lipo oblači. Koliko? Troje. Treslo neki, ne znam. Mučeniče, mučeniče. A kad opsuje? To je Miljana, pobrkao si Lončića. Miljana jeste i priznala i evo sad je truda. Za tebe se od pre 6 godina zna to. Ovo što radio jebo jednu gospodinu. Monstru me smrdljivi. I opet sam te oženio. Zato te dete ne voli. A zato ti nemaš dete. Ne možda si ja biti dobro. Zato te dete ne voli, jer si monstru. Zato ti nemaš dete. Tvoje dete zna da si ti monstru. I to je to kraj priče. Zato onaj gore vidi sve. Tata monstrum, tata iz pakla. Zato onaj gore vidi sve. Da završi svoje izlaganje. Samo tata iz pakla da se nasi. Samo mama iz pakla koja je ubila. Leno, razumem te sve. Ti ne znaš šta znači imati tatu. Sve te razumem. Izvoli, Nenade. Zato onaj od ozgo vidi sve. Marcan. E, dolazimo. Vidi, zato je Lena srela Rašu, novog tata. Jeste. Zato je video da ti ne treba da budeš majka. A Miljana treba. E, može da završi bebica? Ajde sad, ako ste vi završili. Monstrume, Lena te ne voli, svakako. Da, ti nemaš. Leno, tata ti nije ni čestitao rođendan prošle sezone, a Beki je i tortu napravio. Av, av. A ti, pošto nisi mogla da zatrudniš sa mnom, tražila si da ti kupim Beku. I ja ti ispunio želju i kupio ti Beku. Leno, tata je napravio Beki tortu, a Kevi za 8 godina ništa nije dao. Dok ne napravimo Zlončicu. Ali kada si shvatila da ne može, onda si se bacila u promen. Milane, samo da pozdravim Lenu, divnu devojčicu od divnih roditelja Raše i mame Goce, da joj kažem da tata nije želao ni da joj čestite rođendan, ali je psu napravio tortu i plakao. 8 godina te tata nije vidio, neće i dalje, znaš zašto? Zato što je kockar, zato što je probisvet, zato što je bolesnik, manipulator i zato što mu je ovde jedino mesto gdje se osjeća sigurnim, napolju ne može da zaradi ni dinar, nesposoban je. 8 godina ga nisi videla, razumem te, zašto mu nisi... Pozdrav za Jeleninu decu koju je ubila. Ju. Daj bre, brasi. Ovo je jezivo. Bravo, momče, sve što si rekao da sad pada u vodu. Ovo je jezivo. Bravo, bravo. Normalno. Ovo je jezivo. Normalno. Kako je ubila? Abortirala? Koliko? Evo, to je Marinković! Pa ja mislim 2 ili 3 puta. S kim, da? A s kim, ne znaš? Pa mislim da jedno su tim opštinarom i jedan put ili 2 puta sam tim nekim bivšim dečkom. Njeni bivši dečkom. Mislim, nedno mislim, to se zna, to se pisalo 100 puta. Hajde, čujemo bebicu, ljudi! Monstru mi, ako mi neko pominje dete imenom... Tišina, ljudi! Tako će da završi. Lena i dalje zove Rašu tatom. Tako je, i neka ga zove ceo život. Sada ste čuli zašto. A ti ćeš morati da se potrudiš da ti neko bude tata detetu. A imaš prilike... Zamisli da ti je Ivan Marinković tata detetu, da skočiš u lavno jezero. Zamislila si ti to 6 godina. I da te voda odnese. Hvala ti Bože, dragi što me čuvao. Hvala ti Bože, dragi što me čuvao. Hvala Bogu, dragom što me sačuvao. Hvala Bogu da se to nije desilo, jer zna kome daje, a kome ne daje. Tata, monstrum iz pakla. Mama, monstrum iz pakla. Ja nisam mama. Pre, šta si sad rekao ovo zadnje? Mama! Rekao sam ovo što ima rekao sada. Ja nisam mama. Ovo je nešta nevrovažno govorio. Ali si ti monstrum tata iz pakla.
Ljudi, Ivan Marinković je, ovo niste mi u životu čovječe govorili, ovo trebao suti, ne šta šte, ište ovako rekao, stiče nešto žali za desne škole, pa sve je budala, to je Ivan Marinković. No sudite me! Osudite me! Čekaj, bolje sam za ludnice! Osudite me, jako me osudite! Budalo, budala s tonom! Sram te bilo, budalo! Sram da te bude, ba! Sram da te bude! Inače, ova Mića, koji sada brani Jelenu, je prošle godine ovdje ovako išao u krug i recitovao, pošto je pre toga nazvao Jelenu Kerušom, a Keruše su one koje bacaju decu, pa sam se ja posvađao s njim. Nakon toga je ustao i dobio 5 minuta. Pušti mi kura, Sergeja Jesenjina i recitovao kompletnu pesmu o Kerušu, zbog čega je dotična dama pala u crnaz i plakala i prva podnela tužbu protiv gospodina Miće. Kada je Mića ustanovio da smo ga tužili, tiše malo Jordan, kao je oko nas i rekao, je moguće da ste mene tužili, da sam mu rekao, ne, pušio nam je kurac do kraja sezone. Ovo je rekao da moj čerka zajedno sa tobom. Kako pričaju, tako su žive. Vi ste da vidite, da vi ste... On je rekao da ti je čerka javna. Da, on rekao da. A ti meni rekao Kerša. Može za nas sve i za ljude, evo tu je gospođa Milica, ona voli poeziju. Ako možeš još jedan put pesmu o Keruši, ali da se obratiš istoj, koje si se pre samo 6 meseci... A za tebe prvo monstrume. Ne, može, može, to si mi rekao. Kero čoveka, ti si kero čoveka, sram te bilo čuto. Tako jebem ti majku utoš. Slobodno, ja tebe neću vređati. Hoću pesmu o Keruši. Mrš jebem te matu. Hoću pesmu o Keruši. Hoćeš kura spušiti jeboti. Ti si joj prošle godine nazivao Kerušom. Ti si jeboto ti je žena jeboti pas majku. Jeboti pas materu smrljivu. E sad ću da ti tužim. Ovaj put ću stvarno da ti tužim. Ovaj put ću stvarno da ti tužim. A nećeš da mi tražiš poslije da povučem tužbi. Jebem li ti imam. Da, sram te bilo pička. A vi čutite ovdje. Ovaj odmah ustanite! Ti čuti to bilo! Odmah ustanite! Sram te bilo! Rekao je Filipica odmah ovoj zrata. Koristi ženu! Koristi ženu! Koristi ženu! Koristi ženu! Pa dogovarali ste na Napolju! Da se ne vređate, da biste se pomirili ovdje, igrali biste se s ovim Rajevićem gdje je on, onda se uključila ova dva kretena, izmaklo vam sve iz kontrole i sad se normalno tu svađate i sad ti biti još gore. Zato je sad ona doživjela tu da joj kažeš da je ona ubica dece ovdje. To si govorio isto i Miljani. Jesam ja ikad rekao Miljani to? Stani! Da li je samo danas? Ok, Milane, da li je samo danas? To nikad nisam rekao. Ej, nemoj da se ne... Da li je samo danas, posljednji put, a pre toga milijardu puta i prošle sezone, ista ta osoba rekla Miljani koliko je puta abortirala? Što je Miljana, ona je tvoja bivša žena, druže? Osudite to! Nije bivša žena, osudite to! Ma osudite to! Ko nije osudio, to tebe ne opravdava što si ti rekao na polu jedan bolest. Pa normalno, on je najkvarniji ovdje. Ona je kriva što je glupa samo, razumeš, i nasela je na tu foru. Normalno, on se poigrao sa svima, za 15 dana je sa svima smirio loptu. Oj, ne zna šta je sve uradio, budala. Pa ne, naravno, uhvatio si ovu budaletinu, ovaj se zakačio, ovaj zekan ovdje skakao i sad je to... Alo, Pederu, čuti, Pederu. Čuti, Pederče, ne znam. Mamo, ko je Peder, to smo tvrdili. Alo, da, ja ću ti objasniti napolje kad izađemo. Ti nisi prvi koji je to objašnjavao, druže, pa vas nigde nema. Ajde, ajde. Tako da, Jelena ga oduvala, Jelenini postupci također prema njemu sve govore o tome da se to tako dešava. Pa jedi bre govore. Napolju, ovdje sta verbalo. Tako da i Jelenini postupci, ono njega oduvala i malo prema rekla da sedi tu i da ćuti, da šta on ima nju da brani, što je upravo da se meša u ovo. Vidjet ćeš kako će te oduvati, ja tala si zbude. Poduvati. Vidjet ćeš, vidjet ćeš. Vidjet ćeš. Poduvati. Tako da nebitni likovi, vidi se da se vole i dalje, vidi se da ne mogu da pežu. Dvije žene sa kojima je živio, sa kojima je i sa njima djecu s njima živio, najstrašnije uvrijedio ovdje, ali najstrašnije to postoji. Sve što je rekao sad, Jelani je rekao i Miljani isto. Miljani je rekao prošle godine ovdje, sjećate se. Ovdje je stajao kad je nominao pijama. Tako je. Miljana dva dana plakala, ja je ovdje branio svi, kad je bilo nominacija, ponio se pišan ovdje svi, na čelu sa njim, a sada kao on štiti Miljanu, i on je, Marta je nekao neki dobar čovjek.
to je jedan, to je najlošiji čovjek na svijetu koji je postoji. Istina! Ne možda se što je tako. Sad je potvrdio sve. I mi ga hvala sve potvrdio. Sve je rekao, što je govorio i ovoj Miljani, to je rekao sad i Jelena. Kome tapše? Znam te, bilo džutilo sve Miljana. Ovo ne zna ni kome tapše. A ja nisam rekao i da je ispala budala što su radili. Svima tapšeš. Ili ovo što je on rekao, Vićo. Ideš, a spušta, ne pitam tebe, Korda. Spušta loptu s čovekom koji je rekao, šta bi rekao ovo? Ništa malo ne da je. Što si smeješ, ako tapšeš, tapšeš, šta se te rekaš? Po defaultu, ko brani, stojiš li za svojih stavove, ili ne? Tako je. Treba ti pokazat ko si. Evo, odlažem se. I smeje se onda. Tebe neće oprati to što si svakoj maloletnoj i mladoj devojci rekao da je Korda. Ko je maloletoj? Svakoj. Da čije ko je maloletoj? 90% ne vaj. Da čujem koju, da čujem koju, hajde, da čujem koju. Tiše! Pa, da čujem koju. Da čujem koju. Da čujem koju. Ja nikad, jesam ja rekao nekako. Čikšek priča grad. Svakoj. Svakoj. Kuna ja sam za to. Ko si malo da si malo? Ne radi on je ja. Prvo si njoj pevo kujo. Ko je jebe tebe nju? Ko je jebe mene nju? Ko je jebe nju za nju? Evo ja ti kažem, kuši mi kura, šta je problem šta? Šta je problem šta? Mićo, sam ja rekao to nekome. Ja tebe pitam, koja je to devika da čujem maloljeta, da čujem to tvoje podvade, to je. Hajde reći koja da čujem, hajde reći jedna, reći jedna, hajde čujem, reći jedna. Evo, Ivan i Kineški ove su dole. Ivan je punoljeta, šta je problem? Šta je? Punoljeta njegove. Punoljeta Ivana, bila danas tek. Ne, rekao si maloljetna. I rekao sam maloljetnoj. Rekao si tako laž ove jedna da ja ovdje vrećam devike maloljetne. Lažeš ko paše. Ja sam rekao maloljetnoj i mladoj. Rekao si maloljetnoj. A šta si ti bolji? Pa je to lepo. Pa je lepo da deda od 65 godina kaže devojci da je kurva. Majci svog djeceta da treba da umre, da je najveći ološ ovdje se vrećao plakale dva dana zbog tebe. A sad ovdje pješeš kao... Isto i ti devojkama kažeš, kurvo, jedna, jebem ti mamu u pisku, jebe se za 20 evra. Pa i one su mene vređale. I one mene i ja njih. Mi nema kakve tvoj djeca. Samo mi reci kome se žele. Ti si mi nebitan. Ti si mi nebitan, pa ti si svima nebitan. Bolji od mene. Šta si ti bolji od mene? Ti si žanj. Ti si deda. Ti si prijetio žanj djeca. Prijetio se žanj djeca. Ti si govorio devojkama da se jebu za 20 evra. Ma jebu se za 30 godina kuna. Ali nije rekao majku svog djeca. Onda je... Šta hoćeš, Mićko? Onda kajem da si džukljeno čoveka, da si govno, da si pušač kuca, da si ološ. Mene voli, a ko će tebe voliti? Mene voli, naravno, mene voli. Ti si prosja, ti si prosja, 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 prosja će jedan. A tebe ne voli, a tebe ne voli. Majmune jedan, majmune jedan naj. Dobro, neki ga voli, mene neki vole. To te neće amnestirati od toga da si svakoj mladoj devojci rekao kurva. A jebaću i tebi materi ima šta je problem. Ne možeš ti da jebeš. Tako je, Mićo. Šta je problem? Šta je problem? Ti ne možeš da jebeš meni majku kao što je mrtva. Ti si jedan. To je broj jedan. I ti si najveći klošak koji je ušao u istoriji zadruge koji ima dva šorca i jedne papuče. Majmune, majmune. Na istom mesta i moja mama. Da te kupim iz malo prsta majmune, majmune. Bravo. Okej. A jesam ja rekao bilo koje devojci tako nešto? Govno smrdljivo ono. Mićo, jesam ja rekao nekoj devojci ovo što je ono rekao? Majcu svog djeteta govori na grešu. Jebem te usta žvalava ta tvoja. Ti nisi decu gledao zbog Miljane. Tebe kad su pitali bolesniku ko ti je važniji Miljana ili deca, ti si rekao Miljana. Ti si izabro između Miljane i dece Miljanu. Ti mi pričaš nešto. Prš jebem ti mater bolesnu tu pedersku. Kuru se i ovdje kolica bre, lizu se i govna. Ovdje. Ti jebem te usta pričaš, ta tvoja žvalava, jedan. Govnarko jedan, kušio si kurac svima ovdje, jebem te usta ja. Traže bebicu, evo, evo ma smrta da ovo pušetom Miljane, da je napravo poraž, evo ti smrta, pomoćnika, evo ti pomoćnika, evo ti pomoćnika, trošao mi je vjerina, to su i matora pričali, dok ja nisam bio ovdje, oni su sami ovdje pričali, dok sam ja napravo, da će oni mene nešto da pomažu. On da otme Željka Miljani,
zajedno sa Matorom. Kada sam ja, viš kako ja demantujem, kada sam ja ušao u decembru, kada su oni to rekli, ja sam rekao ovako, meni ne treba nikakva pomoć, Željka niko neće otimati. Imate dalje? Jel imate dalje? Tako laže, za svedoka, je rekao svedok kad mu bude podrška. Evo ti podrške, evo ti Đukelo podrške, evo ti podrške Đukelo jedan. Evo ti podrške, ne ti smo dao. Ne možeš na galamu, Miško. Šta me briga što je on tražio da bude podrška dok sam ja kući. Žena te tuče, piša se po tebi i ti govoriš danas i istine. Zato što nije normalna i ti nisi normalna. Ti nisi normalna. Ti nisi normalna. Rado će da odgovara krivično. Ja nemam zašta krivično da odgovaram, a ne mogu ni da odgovaram samo što je rekla. A ti možeš da odgovaram. Da se pobiješ odmah. Idemo dalje. Zašta? Za ovo što si sad rekao. Jebem tuca, šta je problem? Okej, prošle godine sam ti oprostio, sad neću. Zašta? Zašta? Sad neću. Zašta? Šta zašta? Što si me jurio prošle sezone da me pitaš? Ja ne, ja ne. Pa to je zajebaj mi, pa Ivan, nisi ti, brate. Više ne. Više ne. Ja ne znam ko je uopšte izmislio te tužbe u realitiju i to. U realitiju. Pa jurio me prošle godine da me moli da se ti ne tužbe. I kad sam mu rekao da neću da ga tužim, bio je to. Dobro, imaš pravo. Ja nekako me tuži svako. Jebe mi se za 30.000 evra. Tužba, tužba, kad izlazi. Daći mi još 30 tamo na sudu da ima. Šta, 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 pa šta si mi to rekao? I sad je gul, šta? I sad kada malnice ovdje ja vređam. Da bu pute, kažeš nešto vređam. Nije to bilo, tužba. Bilo je, bila je mala Valentina, bila maloletna. Idemo dalje, ljudi. Šta kažete? Mislim da smo sasvim dovoljno čuli za večeras ovo divno.